Nisi skidao osmih sa lica. Ćao, Ivana. Ćao. Sad mi je jedna scena u glavi, ono kad je bila naša svađa ovdje kod vrata, kako će čeka Porsche. Kad si lomio vrata, malim prstom. Porsche, Porsche onaj ludilo. A bilo je to davno, Ivana. Bila je to neka prva moja veza i prva moja ljubav ovdje u Zadrzi. Mm-hmm. Stvarno sam bio tad zaljubljen i volio sam nenormalno. Mm-hmm. I to je stvarno bilo prejako. I nisam, ima nekih klipova na YouTube koje sam gledao u jednom periodu po izlasku, ali sad ovo je nešto što, eto, neki dio koji nisam uspio da vidim, koji nisam uspio da nađem. Nigdje. Dobro, imate još aktivne grupe, da se razumemo, pogotovo sada. Drago mi je, lijepo stvarno. Tek vidim sad koliko je to... Tiše! Kako je to bilo. Kako god da je bilo, bilo je. Znaš, bilo je kako god okreneš. Ostalo mi je u sjećanju. Nikad neću zaboraviti tu Zadrugu 3. I za mene neće postojati ni jedan reality osim te Zadruge 3. Koji je ostavio na mene neki utisak kakav god da je bio, koliko je god bilo loše, toliko je bilo, s druge strane, meni na neki način... I srca si ušao. Da, u unutrašnjosti i dobro. I bilo je, kako se zove, bilo je svega. I to je bila stvarno jedna ljubav za koju smo se mi, kako god okreneš, jako je bilo dosta protiv te veze ljudi, dosta nekih i za... Tiše, ljudi, tiše! Borili smo se baš jako. Nije bilo... Izborili ste se, okej, vi ste kasnije pukli, ali do posljednjeg dana izašli ste kao par. Sa pravim pritiskom, sa pravim, kako se zove, nekim pritiskom i javnosti, pritiskom i ukućana. I tvoj brat nije bio za tu vezu i non-stop? Ni moj brat, ni moja porodica, ni njeni nisu tu bili za to. Bilo je tu svega, ali je ostalo neđe u sjećanju i zapamćen je taj odnos moj njen. Mislim, kakav god da je. Iako sad, naravno, svako ima svoje živote, ali se sjećamo rado ili nerado svakako. Nisi ušao u tu vezu rezervisan, jel' tako? Nego si nekako bio možda i naivan i pun, mislim, naivan u smislu, bez rezerve si ušao 100%, all in. Potpuno prirodno, ja kad sam... Dobro je, ljudi, molim vas. Ja kada sam tada, kada sam ušao u taj reality, kad sam krenuo da pravim sranja i neke zajebancije u tom periodu, bio sam nestašan, znaš. I lupio sam glupost kad sam rekao, ispunio sam neki svoj cilj, to sam bez veze izlupetao se. Nisam, da kažem sad, htio preozbiljno da uđem s njom ja u taj odnos koliko je to posle bilo. Bez kontrole. Bez kontrole. Nisam mogao više to da kontrolišem. Kad se otelo kontroli, to je prešlo svaku granicu na nale. Da se vidjet, cijela kuća je bila izlomljena. Da. Znaš kako ide sad, kako prave klipove pa taguju nas voditelje sad, već kako to ide. I nekako imam utisak da tvoja podrška sad najviše klipova pravi tebe i mine, jer žele da te vide ovakvog. To je što sam ja stekla utisak. Desilo se meni u startu to sa Milicom, ali nisam imao natrag to što sam dao. Znaš, nekako mi je to bilo drugačije, kako ti objasnim kako drugačije. Ne znam kako, pa nekako mi je sve to bilo prvi put ušao u reality. Sve mi je to nekako novo, zato mi je tako i upamćeno. Shvataš? Apsolutno te razumem. Eto, da ne dužim dalje, da ne gušim, ima još... Hvala ti, Mensure. Tara, molim te kratko da pustimo još nečiji ljubavni klip. Dobar dan, Ivana, dobar dan svi gledalci. Mnogo mi je drago kada čujem da, eto, od njihovog raskida, koliko prošlo godinu i po dve, oni su bili posle izlaska odavde zajedno, kakav god odnos bio, koliko god se oni ovde i svađali sve, imali su stvarno strašne svađe. Opet ne može da se ospori da je to bila velika ljubav i jako mi je drago kad čujem u ovoj situaciji, Mensure, primjer, pokazuje da je muškarac. Jer koliko god je... Pa, apsolutno. Pokazuje da je muškara zato što ima reči hvale za svoju bivšu devojku. Iako su završili loše, znamo i da su ovdje bile priče po kući, da je napolju bio haos. Nisu uopšte lepo završili taj odnos, ali jako je lepo čuti kada bivši partneri su bivšim partnerima ima reči hvala. Apsolutno se slažem. I sa tobom, Tara, za drugari, hvala vam, bili ste divni, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao. Jao i bundica. Čekaj.